pitanju su, znači, ceđeni sokovi, ne smuti, ne blendani sokovi, već ceđeni. To je jako važno da naglasim. A sokoterapijom sam krenula od 1. januara. Želela sam da započnem ovu godinu na najbolji mogući način. Pošto sam rođena 19. januara, želela sam sebi da, da poklonim najlepši poklon, a to je čisto telo. Svima je poznato da smo u januaru u riziko zoni što se tiče ishrane, jer su česti slavlja i praznici, i onda su, nažalost, česta i prejedanja, jer malo smo zaboravili na druženje i zašto su, šta je svrha tih praznika, zašto se okupljamo. Više se gleda na bogatstvo na stolu, a ne oko stola. Pa su, a zbog zimskog perioda, manje smo i fizički aktivni. Onda krajem meseca uglavnom snosimo posljedice istih, ili više kilograma ili neko letargično stanje. Da bi sve to sprečila, ja sam rešila da se detoksikujem. Sokoterapija je jedna vrsta detoksikacije organizma, samim tim poboljšanje zdravlja i života, celokupnog života. Ovako, što se tiče sokoterapije, to je, dakle, jedan vid detoksikacije organizma. Postoje različiti načini, ja sam se odlučila za ovaj zato što sam želela to da testiram na sebi, prvo mi je izazov, a drugo, ne izgleda mi mnogo ekstremno, posebno kad sam probala, apsolutno nisam gladna, a ja ne podnosim glad, ne podnosim dijete, nisam pobornik, pristalica dijeta, izgladnjivanja, iscrpljivanja organizma, već baš naprotiv, želim da imam energiju. Ja sam sasvim savršeno funkcionisala tokom cele terapije, još uvijek sam na terapiji, 24. je dan danas, i upražnjavam svoje aktivnosti svakodnevno, idem na posao, putujem, planinarim, tako da ničega se ne odričem, nego baš naprotiv uživam. Onda moguće je samo postov na vodi, znači samo se pije voda, moguće su čak i samo suvi postovi, moguće da se jede voće, sve zavisi u kom je stadijum organizam i šta želiš da postigneš. Ja sam potpuno zdrava, ali neko ko je, na primjer, bolestan, kojem je dijagnostikovan malignitet i tako dalje, on mora da ide na restriktivni način detoksikacije. Što se tiče perioda, koliko se praktikuje, opet je individualno, koliko kome treba, koliko ko ima zagađen organizam, ali neki minimum je 9 dana. Autofagija, koja bi se dotakla, to je jako važan proces samočišćenja, ona kreće tek posle 3. dana. I tad su efekti u stvari najizraženiji. No, ja nisam imala nikakve propratne pojave, ali je i to moguće. To je opet zavisno od stepena zagađenosti organizma. Moguće su temperature, groznice, ako su imali rani prelom i povrede, bolesti, da te rane odreaguju, da se tad upale, ali to je sve znak da nešto u organizmu se dešava, da se ono čiste, da se čisti sam organizam i podmlađuje. Ne. Pije se soka koliko god želiš, koliko imaš potrebu. Jedan dečko, pošto postoji grupa na Facebooku, Detox, protokol i podrška i iridološki nalaz, tako se zove grupa, i mi smo u stvari tu iz celog sveta kolektivno krenuli i jedni druge podržavamo. Jedan momak je napisao da pije 6 do 8 litara soka, to je za mene previše. Ja pijem do 2 litra, litar do litar i po, ali to je, kaže, moja potreba organizma. Koliko kome treba, toliko pije. Znači, bitna poenta je da nisi gladan, da piješ koliko god možeš. Mogu i čajevi da se piju, voda, uglavnom tečna hrana je u pitanju. Šta se nalazi u ovom soku? Ove soke koje smo danas napravili, to je cvekla, kruška, jabuka, malo đumbira i šargarepa. Obično stavim limun, ali mama je zaboravila. To je, dakle, što se tiče sokoterapije. Ali ja sam u ovaj proces praktikovala i intermitentni post. To je takozvani suvi post, kada se ne jede i ne pije ništa. I tada se u stvari pospešuje ona autofagija od malo pre što sam napomenula i ubrzava proces čišćenja i podmlađivanja organizma. Dakle, ja sam 18 sati bez hrane i vode, a u 6 sati pijem ove sokove. Tako da oko 6 uveče krenem da pijem te sokove do ponoći, a ostalih 18 sati niti pijem, niti jedem ništa. To ne mora, to sam ja tako odlučila i meni je tako jednostavno bilo lakše. Što se tiče autofagije, 2016. godine japanski naučnik biolog koji je radio istraživanje 20 godina je dobio konačnu Nobelovu nagradu na temu autofagije, i u stvari auto znači samo, a fagija znači čišćenje. To je u stvari proces samočišćenja organizma. Kako to organizam radi? On koristi sve što je nama nepotrebno,
dakle, produkte metabolizma, onda ako postoji infekcija, pa bakterije, patološke mikroorganizme, znači sve što smeta našem telu da kvalitetno funkcioniše, on to koristi, reciklira i stvara u stvari energiju i svoje gorivo. To je po sistemu, to se dešava samo u trenucima gladovanja organizma ili kada postoji napad na naš organizam u smislu infektivni bolesti ili bilo kog stranog tela. Dakle, potrebno je da se gladuje da bi se ona aktivirala. A zašto? Zato što kao i mi se ulenimo kad nam je mama, žena kod kuće pa sprema, pa prinosi, donosi, a kad smo sami ustanemo pa sami spremimo ručak. Je tako i ćelije. Dok i mi dajemo hranu, hranjive materije, one nemaju potrebe da se samo čišće, da izvede samo čišćenje, već naprotiv, deponuju to, taj višak i to se taloši, začepljava naše krvne sudove i dalje vodi u druge opasnije bolesti, a u stvari autofagija nam omogućava da sve to račistimo, a tu energiju iskoristimo za funkcionisanje. Taj pojam autofagije pojavio se još 60. godina, ali naučno nije bilo sasvim jasno zašto i kako se to, šta se odvija u organizmu, i tek sada je 2016. to potpuno razjašnjeno. Ćelije autofagozomi, oni su kao naše vreće za kesu, oni skupljaju taj otpad u te vreće i donose ih do ćelija lizozoma. Ti lizozomi su u stvari kontejneri i u tim kontejnerima dolazi do metabolizma tih otpadnih materija i oni u stvari od tih otpadnih materija razgrađuju ih i pretvaraju u gorivo i opet nazad ih donose ćelijama. Pa ja u Priboju ne znam osobu koja je to preventivno radila, ali dosta mi se ljudi nažalost javlja tek kada se ozbiljno razbole i jedna moja prijateljica, mogu reći da je sada pobedila jako tešku dijagnozu, ali nije to samo, to je jedna od metoda, mora biti čovjek i pozitivan, mora i fizički da se aktivira i napasti sa svih frontova bolest. Ukoliko se pojavi. A ovo sve radimo da se bolest ne pojavi, da bude nam kvalitetniji život. Jer zdravlje nije cilj. Nije cilj da odemo kao što ja idem da planinarim, osvojim vrh, zabudem zastavicu, udarim pečat i super, idem na sljedeći vrh. Ne. Na zdravlju se radi svaki dan. To je ozbiljan rad na sebi. I nijedan dan nije nebitan, svaki dan je bitan. Ono što radimo danas, kreiramo sebi život sutra. Jako je važno da svaki dan radimo. Pa, iskreno, meni je toliko dobro da ja ne znam kako ću ovo da prekinem. Super se osjećam, ali lagano ću preći kombinovano sa sokova na voće i onda postepeno pojačati trening i sve. Ja već sad, evo, nisam ni trenirala, sam prethodno imala neku sportsku povredu, pa zbog toga nisam trenirala, ali želim da se vratim trenizima i sad kreće sezona maratona i tako živim, svaki dan živim kvalitetno. Dakle, moja ishrana se bazira na biljnoj hrani i ne samo što je biljna, već je i termički se ne obrađuje. Znači, sirova, presna, biljna ishrana i celovita. Ja inače nisam pobornik toliko sokova, smutija, ja više volim celovitu hranu. Znači, onako kako se nađe u prirodi, to tako jedem. Ali ovo je samo zbog detoksikacije čišćenja organizma, ubrzanog procesa čišćenja organizma. A moja ishrana se bazira uglavnom na celovitim proizvodima. Pa, uglavnom u životu onaj loš đak uvek utiče na boljeg, pa ga povuče u izlaske, u pušenje, alkoholizam i tako dalje, a ne njega na učenje. A kod nas u porodici je nekako sve išlo postepeno i sad sam ja dosta uticala na njih. Pre nam je, sećam se kad sam bila mala, zamrzivač bio pun mesa, dupke pun, a sad nam je zamrzivač ostava za višak posuđa. Tako da kod nas isto vrlo rijetko tata kupi neko meso, pa spremni neko tako piletinu, ribu i to, ali u mojoj porodici sve manje je toga, sve manje industrijskih proizvoda, oni nisu na 100% sirovoj ishrani, ali mama pravi hleb, gleda da sve to bude od integralnog brašna i da bude opet što više salata, što više svežeg voća u ishrani i svežih proizvoda. Što se tiče kolača, je to? Kolače i čokolade pravim na sirov način. I to je, mislim, kad bi probao taj kolač, ti ne bi znao da je to sirovo. Dakle, nema ni margarina, ni keksa, ni šećera, ni brašna, a ukus je fantastičan. I to je, na primjer, jedna od mojih tajni kada idem na maraton. To znaju moji drugari koji idu sa mnom. I to su takozvane energetske bombice. Ti to kada pojedeš, isto kao da si dobio infuziju. Baš dobiješ naboj energije i
ono što ti treba, da ti je želudac prazan, da su ti ćelije site. Znači, ne opterećuješ želudac, a imaš energiju da trčiš, da planinaš. Dakle, svoje slobodno vreme, ja inače smatram da je moje svo vreme slobodno, i kad me pitaju se umorila na poslu, ja nisam se umorila na poslu, mene posao ispunjava, tako da sve što radim, gledam da radim sa merom koliko mi odgovara i prija. Šta ja volim da radim van svog posla i van fizičkih tih aktivnosti, to je, volim dosta da čitam. To mi je strast. U biblioteci me znaju, svaki drugi dan idem po knjigu. Volim dosta da putujem, da upoznajem različite ljude, njihov stil života, njihov način ishrane. A i volim da se upoznajem sa različitim ljudima, jer uvek nešto možeš da naučiš. Pa volim sve što je kreativno. Jedna od želja mi je da naučim da slikam, na primjer. Zimi volim sebe da ispletem šal, volim da ofarbam ogradu, sve što me u tom momentu ispunjava, to rad. Jednu knjigu sam izdala, a drugu knjigu pišem. Pišem je, ali to ne znam da li ću izdati, previše intimno, pišem je samo za sebe. Izaću je ukoliko mi u tom momentu klikne, ukoliko shvatim da će pomoći drugima, kao što je i ova poenta, da pomognemo drugima, jer samo onaj koji je srećan može da usrećuje druge. Znači, daješ ono što imaš, tako da iz tog razloga, ali baš je intimna, tako da razmislit ću da li će javiti. Ako cela ova priča oko ishrane je bitna, zašto je u stvari ta ishrana toliko bitna za u stvari produženje životnog veka? Zato što 40% energije mi trošimo kao biološka vrsta na varenje. 50% je za vid, a 10% je za sve ostale funkcije. Dakle, za regeneraciju organizma, za rast mišića, za intelektualni rad, za sve drugo. Znači, sve drugo, samo tih 10%. E sad, zamislite kolika je ta ušteda energije ukoliko mi rasteretimo naš digestivni trakt i olakšavamo mu u stvari varenje. Pritom je varenje momentum. Šta to znači? To znači da kad uzmemo prvi zalogaj hrane, ona dok se cela ne procesuira, ne znači samo da prođe iz želuca u creva, nego mora da se razloži, da ćelije prihvate, da se odradi metabolizam, da se odbaci nepotrebno. Znači, sve dok se to ne reši, organizam neće stati, a sve ostalo će u organizmu stati osim vitalnih organa. I umjesto da tu energiju trošimo na razne životne aktivnosti, mi ceo dan sedimo i varimo, preživamo, kao da ne kažem, da nas ne uporedim sa nekim životinjama. A 50% energije što se troši na vid, to u svakom momentu možemo da kontrolišemo. Zatvorimo oči, zaspimo, ospavamo, zato je spavanje jako bitno, jer tu opet organizam akumulira energiju i regeneriše se. Znači, s tim možemo da upravljamo, dok sa varanjem ne možemo. I zato gledamo da rasteretimo organe za varanje, da obroci budu što jednostavniji, da se uobročimo, nikako stalno neke užene grickalice. Onaj ko izmislio uženu je najveći zločinac uradio nad čovečanstvom. Zato što se stalno maltretiraju ti želudačni sokovi, ti procesi koji se dešavaju u organizmu, truli hrana, jednostavno ne možeš da sustigne da se svari, jer mi stalno ubacujemo iznova novu i novu. Zato je to varanje jako važno, zato to utiče na kvalitet života, zato što štedimo veliki deo energije za druge neke stvari, za podmlađivanje organizma, za rad drugih organa, za jednostavno za odmor. Mi više vodimo računa o našim mašinama, o automobilima, da se odmore, šta će jesti kućni ljubimci, najmanje vodimo računa o sebi. A za sok, evo, znači ne mora ovaj sok da bude samo upotrebljivan u svrhu sokoterapije, možemo jednostavno da ga koristimo u svakodnevnom životu, da započnemo dan sa ovakvim sokom, sa ovakvom energijom, jer onako kako započneš dan, tako će ti se i završiti. Onda jako je bitno, evo sad mogu da kažem da je, na primjer, mame koje nemaju mlijeko, koje rano izgube mlijeko, mogu da to nadoknade sa ceđenim sokom od šargarepe. Potpuno isti je hemijski sastav soka od šargarepe i majčinog mlijeka. Tako da je to super, super zamena, i to je nešto što bebe trebaju prvo da probaju nakon majčinog mlijeka, jer je srodno majčinom mlijeku.